Ja sam konsultant, znači kao i svi konsultanti koji su Deamed. Znači, ja sam konsultant u Deamed diagnostici, čiji je vlasnik, to je poliklinika Deamed diagnostika, vlasnik je preduzetnik Jovica Janković, biohemičar. I on je moj neposredni poslodavac u tom smislu. Znači, ja sam tamo konsultant i ja, kao i svi konsultanti, znate, tamo postoje dve poliklinike gde su preduzetnici vlasnici. Jedna je diagnostika, tu je Jovica Janković, druga je hirurgija, tu je Dušan Gligorijević, znači jedan iz Beograda, Jovica Janković iz Pirota. I to su znači te dve, a Devamed grupa, znači kao organizacija krovna, je u stvari grupa koja je vlasnik fizičko lice, je vlasnik zove zgrade, a grupa je vlasnik opreme, koja se iznajmljuje tim, znači, poliklinikama, koje plaćaju zakup opreme i prostora grupi. I to je vrlo jasna, znači, slika tamo. Mene nema tamo, znači, apsolutno u nikakvim vlasničkim strukturama. Iako, znači, Narod iako... kaže, a Vladica i Delča su vlasnici i Telamet. Narod to priča, Ili ja moram ali pitati? narod to priča, ali ja moram da kažem da je moj veliki interes tamo što su to ljudi, znači moji kolege, uglavnom prijatelji koji tamo rade, ja sam taj koji tamo radi i tamo zarađujem taj hleb iz privatne prakse i ne žalim se, moram da kažem, i meni je drago, znači da to opstaje, radi, da se unapređuje i ja dajem taj svoj doprinos kao što i svi drugi, znači daju. Moja uloga jeste bila, znači, kada su me zamolili, znači, da napravim taj tim lekara koji će da dolazi da radi tamo Vi ste ga i proverili. možda zbog toga je stvorena slika da ja odlučujem tamo. Ali, Imate neku rukovodeću ja vam poziciju? kažem, nemam. Ja vam kažem iskreno, pa pazite, prvo, ja sam na lupi. Ja sam ispod lupe, znači, svih institucija u Republici Srbiji. Od Ministarstva financija, znači, jer kao predsednik opštine, ja ne mogu da prikrivam, znači, nekakvo svoje vlasništvo, znači, nad ovakvim sistemom, da se razumemo. Prvo, nemam načina, koliko god bio na pozicijama koje su bile dobro plaćene, da imam tu količinu novca, znači, da mogu da imam jedan ovakav objekat ili sistem. To su sigurno. I drugo, ja znam, znači, da ću uvek biti proveren, na tome, ja nemam problema sa tim. Znači, Dakle, niste ni dinara dali ne. Za opremu, za ni dinara, ni za šta tamo. Ni za šta. Isto kao i svi konsultanti, znači tamo, a plus, znači u ovom trenutku deo medija nisam siguran da je u stvari uopšte sektor koji pravi nekakvu, ne znam kakvu zaradu. Znači, to je, znate, da bi to postalo nešto što pravi zaradu, treba 10 godina da prođe. Minimum. Tu ćemo da završimo 12 do 12, dugo smo razgovarali. Pitao sam možda i o nešto što niste očekivali. Ma dobro, ja sam spreman da odgovorim sve, jer kažem vam, kada ste vi mene zvali i kada ste rekli pričat ćemo o nekim temama, a naravno nismo pričali o tim temama, znači koje ste dali, ja nisam ni gledao, znači, te teme. Jer, pazite, prvo, mnogo dugo sam u lokalnoj samoupravi da bih znao praktično da bi trebao da se spremam, znam sve ove teme, koje god da budu, a drugo, stvarno sam čistog srca u svemu ovome što radim, nemam nekakav, iako, znači, pazite, kada ste na političkoj funkciji, uvek će da stignu ili ste lopov, ili ste korumpirani, ili ste kauboj, kao što ste rekli, ili ste bog, ili Da, ste pa ovo, ili to ste se ono. kaže čas i Znači, tu nemam problema sa tim, da vam kažem iskreno, tu sam gde jesam, godinama sam tu, vidite me da prođem kroz grad, vidite me kako sam obučen, nemam problema ni sa tim. Evo, samo za kraj da kažem šta sam poslao. Evo, neka se vidi. Da, sve otvoreno. Plan razvoja Dimitrovgrada, infrastrukturni projekti, lokalni plan akcije za investicije, vi ćete me uputiti sa kim da razgovaram, da li sa vama, drugo, privredni razvoj i energetska efikasnost, treće, zdravstvena zaštita stanovništva, projekte za unapređenje zdravstva, četvrto, turistički razvoj Dimitrovgrada i sportska infrastruktura, ruralni razvoj, uslovi života na selu, ulaganje u poljoprivredu, projekti po pitanju unapređenja uslova obrazovanja, ovo je kao na magnetnoj rezonanci ili na skeneru. Teme su odlične, o tome ćemo razgovarati u Da, sa osnovu. ljudima koji se bave tim sektorima, oni će mnogo više, znači, da Tako vas je. upute u sve to. Meni je drago što sam se vratio u Dimitrovgrad, kao Dobro mladi. došli. Da, jedno vremena nije bilo, tako da ćemo
Pa dobro, kad ste tu, vi ćete da ispratite na kraju krajeva sve ono što mi radimo i vidjet ćete kakve su reakcije građana, šta smo mi radili, šta smo pogrešili, naravno, ići će neke sugestije, opomene, ali to je dobro.